to really close. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. И Далеки по всем людям, особо ли поюди данас първи път на каналу Room Tour. Така да люди, поставите лайк. Ово е оде позади моя соба се. Така да чуто се сам да вам покажем. За 200 суба, хвала люди за 200 суба, зна е мало, али за мене не мало. Така да люди, да не дужи много, идемо у клип и оставите лайк. Добро люди, ева нас, значи, у мојој соби. Znači sad ću to sve da vam pokažem redom. Znači ovo zanemarite zato što su ovdje malo prljavi sudovi, tanjiri i sve to. Tako da tu nema ništa da pokazujem. Dobro, ovdje su neke fascikle. I evo da vam pokažem ovo. Znači, evo da vidite. Znači GTA 5 CD. Kupio sam ga vredno 4 godine. Platio ga 80 evra. Tako da evo, to ćemo da vratimo. Tu imamo neke disko, neke knjige. Ovdje imamo stari od mog oca, tako da je to nebitno. Dole isto neke stvari, isto i ovdje dole. Tako da, ajde, pređemo sad na ovaj od DEA. Ovdje znači su moje knjige za školu. Parfum, znači šampon, pena za brijanje, brijač koji koristim, ali ja se ne brijam. Tako da ne bi to to, zanimarite ovo što sam sad uradio. Tako da tu imamo neke slike, knjige i zamene za brijače. Tako da idemo dalje. I da, tu su ove svet kompjutere časopisi. Idemo dalje. Da upalim samo svetlo kao osvjetljenje. Tako. E, znači evo, sad je bolje, sad je... Se bolje vidi, tako da ovdje je jedan televizor, meni sad uključen Eurosport. Tako da je u pitanju ovog televizor smart, ovamo je daljinski, tako da nebitno on je smart, posle ću vam pokažem. Ovdje je D3 Go koji koristim za televizor. I da vidite ovdje što imamo, ovdje imam baš svašta. Od rukavica pa ne znam do petardi. Tako da ima i ovo, imaju tu neki ugovori, kao što vidite za SBB, samo što ovo neće se pomenuti. Dobro, znači imamo ovo. Baterije, isto neke ugovore, igrica. Ovdje je moj privezak sa USB-om i ključom od kuće. Tako da ovdje mi je Windows 10 64 bita. Ovdje imamo nešto od tableta, znači ovdje imamo petarde. Neke, tako da pošto je sad novo godine naravno. Onda ovdje imamo nešto za monitor, moja zdravstvena knjižica, naočar jedne. I druge gumice, ovo je od vatrometa, sve malo da je to od vatrometa, treba bi da kupim još malo vatrometa, upaljač koji koristim za petarde, op, malo mi se polomio, ne bi to. Ovdje imamo CD-ove, kutije od moje prošle kamere, tu neke papire i gluposti, kartica, tako da četkice za zube, to je ovo je pravda kutija, tako da ovdje ima svašta. Tako da eto, daljinski neki, ne znam, ja imam stvarno dosta kablova, evo ovo je neki kabel. E sada pređemo ovdje do, imamo šta tu imamo, znači ovdje ne smijem ništa da vadim, zato što će ovo sve da ispadne, tako da, evo ovo je kutija od grafičke GT220 koju koristim, telefoni, snimam svojim telefonom Huawei P9 Lite Mini. Ovdje imamo tableta kutiju, ovo je kabel za internet optika, tako da nema veze, eto ga tu, tako da ne mogu da vam vadim da vam pokazujem. I idemo sada, dobro, ovdje ni nemam šta da vam pokazujem, tu mi se nalaze stvari i ćebići i tako to. Dobro, evo ovdje gore imamo masažer, neke majice, lak, fascikla, kese i to je što se tiče ovog zida. Ovdje imamo jedan prozor, pogled tamo, tako da jedno tamo se vidi i kosma i planina, tako da kad ono padne mrak, ono baš lepo se vidi, imam pogled i na komšino dvorište, tako da to je nebitno. Znači ovdje je uglavna garnitura na kojoj spavam,
Tako da, evo, to vidite, tu imam stočić, radijator s kojim se grejem. Tako da ne znam šta više da vam pokažem. Što se tiče toga, imam da, tamo tabure. Evo, sad vam pokažem ovo, znači ovo je D3GO. Evo, vidite. Evo, sad vam pokažem, znači, smart televizor. A evo, znači vidite, mogu sad dodajem aplikacije i diljem internet. Eto, znači, to je bio najjeftiniji televizor koji sam našao, a da je smart. Tako da evo, vraćamo se. Eto, znači, to je smart televizor. Tako da evo, ovdje ja spavam, tako da mi je ovo sad namešteno ovako kao krevet, tako da, zato što ja tu spavam i sve to, naravno, to sam već rekao. Tako da, treba bi ove sljedeće godine ove zidove malo da sredim, lajsne, ovo je ukrasni stiropor, tako da ima tu još da se radi. Tako da ljudi, ja mislim da sam s ovim završio, sad je glavno na ono tamo. Tako da ljudi, idemo na setup mojih. Znači, evo nas ljudi kod mog setupa, tako da ću da budem brz da vam pokažem sve, tako da, zato što imam malo memorije na telefonu, hoću to sve da mi stane ovako jedan video, a ne da snimim, pa opet snimim i tako dalje. Tako da, evo da počnemo odavde, ovo je SBB-ov router, tako da, to jest operator, i router naravno, 100 MB kroz 6, tako da sa tim internetom streamam. Evo, znači, ovde ta dva monitora, i setup. Tako da, ovo vam je vjerovatno dosta čudno, tako da, evo, tu i kućište, neki CD-ovi, kablovi, koji sam ja sproveo, znači, ono ide tu svuda, i tu je produžen, i još jedan produžen tamo, koji ima baš dosta kablova, tu treba sve da se sređuje. Tako da, ajde vam pokažem, evo, tu je tastatura, gamerska, Altos, i stvarno dobra tastatura, jest da se malo čuje, ali nije loša tastatura. Jednu već godinu i po dana je koristim, možda čak i dve, tako da nisam siguran, mislim da je godinu dana. Da, jeste, godinu dana. Ovdje je monitor Vox, u rezoluciji 1600 puta 1080, ja mislim, nisam siguran, 60 Hz. Ovo je kao neki televizor Vox, ali se izbrisalo pa se ne vidi. E, ovdje je bolji monitor, 1920 puta 1080 rezolucija, HP. Znači, HP je marka, evo malo da to da se bolje vidi, 22S, platio sam ga 200 eura, tako da sad je on jeftiniji. Znači, evo ga, moj kanal, ljudi, prešli smo 200 suba, ostavite like, 200 suba smo prešli, idemo ljudi dalje i ja mislim čak da smo prešli 6000 pregleda, nisam siguran, tako da ajde vam pokažem ostalo. Ovdje je miš i drugi miš, sad šta će mi dao miš? Ovo je bežičan, ovo nije bežičan, onaj koristim kad ovako nešto radim, tako da bi on trebao sad da bude ovde. Kad ovako nešto radim, a i kad ne igram neke, ono, da ne treba mnogo da se koncentrišete igre. A onaj drugi mi služi kad igram PUBG, pa moram sad ono da bude precizno, da mogu da nacentriram nekog, jer kad s ovim igram, onda počne nekad da baguje. Dobro, znači, ovde je Genius zvučnik, koji i drugi zvučnik se pokvaraju, tako da samo njega koristim. On mi je kao mono ili stereo, ja sad ne znam stvarno, da ono kao kroz jedan zvučnik idu dva zvučnika. Tako da evo, tu su ta dva monitora i ja ću sad vam pokažem, znači, kućište, u pitanju je brendiran komp, Dell, sad ću vam kažem specifikacije, znači, procesor Intel Q6600, 2.4 GHz, 4 jezgra, grafička, kao što sam rekao, GT 1020, 1 GB, i RAM 4 GB DDR2, matična Dell neka, 500 GB hard disk i to je to. Znači, evo, ovdje mi je USB za telefon, ovo je priključak za mikrofon, ovo za slušalice, tako da, dobro, ova četkica, sad se pitate zašto ona služi, sad ću vam pokažem. Pošto ovdje je ventilator i ovdje ima prolaz, samo ovako kad se nakupi prašina, tako da ja očistim. Tako da ljudi, ajde vam pokažem još malo ovdje. Znači, nova jedan monitor koji koristim VGA, nova i drugi HDMI. Tako da ljudi, gledajte kolika je razlika, koliko je tanak ovaj monitor. Koliko je to tanko, to je nevjerovatno. Dobro, ovdje vidim malo debnije, to je normalno, to je adapter neki. Tamo je malo gužvo, nema veze. I ja mislim da sam sve pokazao tu, da, to je ova stolica koju koristim, znači, za sedenje, jezda je malo glomazna,
Ali dobro, šta da se radi, da sljedeće godine mi treba sve ovo da menjam, ceo setup, tako da da, i ovaj mikrofon sam tu zalepio zato što sam polomio onaj stalak za njega, tako da sam morao nekako se snađem. I da, ovaj stoji su takođe za privremeno korišćenje, tako da će sve to da bude promenjeno zajedno sa sobom, znači celu sobu ću da renoviram. Ovde imamo jednu plafonjerku, kao što vidite, ovde je to rađeno, tako da ljudi, ja mislim da je to to. Eto, tu je kabel od kablovski, mislim da sam sve pokazao, najviše šta ni da pokazujem, malo su odlepili ovaj stiropor, to će isto da se zalepi, tako da ljudi, ja mislim da je to to. Tu je jedan tepih. Dobro, to je to. Ja se nadam, ljudi, da ste vi uživali u ovom room touru. Ako jeste, ostavite like. Uskoro live-ovi i na Discordu pričam isto takođe, tako da će biti live-ovi sub i još stvari. Tako da, ljudi, hvala svima za 200 subscribera i ja mislim da smo prešli. Prešli smo 5700 pregleda, tako da hvala svima i za to. Ljudi, mi se vidimo u nekom sledećem klipu i pozdrav!